Ovih dana, gospodine Ćiriću, održana je sednica Skupštine Rukometnog saveza Pirotskog okruga. Evo da kažemo o čemu se, onim najvažnijim temama o kojima ste raspravljali. Ovako, pošto je to redovna sednica Rukometnog saveza Pirotskog okruga, ja sam inače predsednik Skupštine saveza Pirotskog okruga. Na dnevnom redu bilo je usvajanje izveštaja o radu predsednika upravnog odbora, bio je izveštaj o radu zajednice delegata, izveštaj o radu zajednice trenera, izveštaj o radu zajednice sudija i kontrolora i izveštaj o finansijskom poslovanju, izveštaj o radu nadzornog odbora. Ovi su izveštaji svi usvojeni jednoglasno, nije tu bilo nikakvih problema. Bilo je diskusije oko tačke dnevnog reda izveštaja o radu zajednice trenera u pozitivnom smislu. Zajednica trenera zaista dobro radi što se tiče Pirotskog okruga i jedan pokazatelj jeste organizacija turnira za mlađe kategorije mini rukomet. Radili smo u Dimitrovgradu, u Pirotu i u Beloj Palanci zajedno sa našim prijateljskim klubovima iz Prokuplje i Niške Banje. I došli smo do ideje, zato što postoje problemi u funkcionisanju Lige mlađih kategorija na nivou Rukometnog saveza Centralne Srbije i uopšte eto, i početak tog prvenstva koji je trebao da krene još tamo negde u oktobar mesec 2017. godine, još uvek nije počela Liga, odigrana je samo jedna utakmica i zbog tih problema mi smo rešili da napravimo jednu regionalnu ligu našu, gde će se takmičiti klubovi iz okruga. I naravno po pozivu mogu da učestvuju i klubovi ovi koji su i do sada dolazili na turnire koje su bili u našoj organizaciji, znači rukometni klub iz Niške Banje i rukometni klub iz Prokuplja. I naravno svi drugi zainteresovani koji žele da im mlađe kategorije budu u tom sistemu takmičenja. Još jedna novina jeste to da smo osnovali klub u Dimitrovgradu, rukometni klub Caribrod, zbog toga mi je zaista posebno drago što smo to uspeli, jer i sami znate da je puno problema u funkcionisanju već postojećih klubova, a kamoli onih klubova koji se tek osnivaju, tako da mislim da će oni već uskoro i početi zvanično da se takmiče u ligi, za početak naravno u onom najnižem stepenu takmičenja, ali imaju još par nekih dokumenata koji moraju da obezbede, ali će početi sa ligom mlađih kategorija u ovoj regionalnoj ligi, vidjet ćemo da to što pre organizujemo i da to što pre krene. Što se tiče finansijskog izveštaja, i tu moram da iskažem zadovoljstvo, zato što već drugu godinu za redom prenosimo jedan deo sredstava, to je suficit u poslovanju. To je jedan dobar pokazatelj da Rukometni savez Pirotskog okruga zaista dobro posluje. Svi klubovi redovno izmiruju svoje obaveze i stoga imamo dovoljno sredstava za ono, eto, skromno, ali normalno funkcionisanje. Još jednu stvar koju je i predsednik upravnog odbora istakao, a koja je veoma važna, jeste da od četiri kluba koliko ima trenutno registrovanih u Rukometnom savezu Pirotskog okruga, tri kluba su se u prošloj sezoni plasirala u viši rang. Muški rukometni klub Bela Palanka u Super B ligu, ženski rukometni klub Pirot u Super B ligu i muški rukometni klub Pirot u prvu ligu Istok. Tako da zaista moramo da budemo zadovoljni uspehom i radom Rukometnog saveza, što je i bio zaključak ove sedmice.